10. juna nezadovoljni građani iz ulice Braće Jugovića blokirali su prugu termoelektrane Nikola Tesla u Zvečkoj. Ovi ljudi se već skoro dva meseca bore sa posljedicama od poplave. Za vreme protesta nezadovoljne građane posjetio je predsjednik gradske opštine Obrenovac Miroslav Čučković. Ima li taj tačan datum? Mi smo 28. razgovarali sa vama i rekli ste nam da se strpimo 10 dana. To je padalo 8. Je li tako? Mi smo rekli, ajde, lakše nam da pamtimo, nego bude 10. Evo ga, 10 je došao. Možete li konkretno ovde svima javno da kažete, je li upućena država u to, kakvi su problemi ovde naši, šta smo sve spremni da uradimo? Objasnite ljudima da vama lično, na vama lično niko nije pretio bezbednošću, da mi nismo ovde nikakvi ucenjivači, niti ucenjujemo bilo koga iz države ovim potezom što zaustavimo ovu prugu. Znači, nije samo Obrenovac u pitanju, 40 poplavljenih opština i mojih 39 kolega. Ono što je naš zadatak da uradimo evidentiranje i kategorizaciju svih kuća, mi smo to predali Kancelariji za obnovu. Narodna skupština donosi zakon, nadamo se sledeće nedelje. Odmah posle donošenja zakona Narodne skupštine ide distribucija sredstava. Da li možete još nešto da objasnite ovim ljudima i meni lično? Ovih 250.000 dinara nema veze ni sa donatorskom konferencijom, tačno se zna broj poplavljenih u Obrenovcu i to treba da nam podele. Neka oni pradaju kome god hoće. Oni sa zakonom mogu da se igraju još mjesec dana, ljudi, nama je 1. septembar za koji dan. Znači, nemamo de, mi nemamo za hleb. Hvala mu što je došao kod građana Obrenovca da nas podrži, a da li je kao predsednik... Mi imamo 250 kuća koje su totalno srušene. Ili su napukle da se ne može u njima živeti. A zato imamo 5.000 kuća u kojima se ne može živeti narednih nekoliko meseci. I to će biti posao koji treba se radi narednih godinu dana. Znači, svako kratkoročno rješenje i kogod misli da ćemo ovde situaciju rešiti za 15 ili 20 dana, taj greš. Ovde do sljedećeg proleća mora se radi mukotrpno svaka subota, svaka nedelja. I da se sva sredstva koje budu stigla od države, pre svega ta o kojima pričate, su nedovoljna i mi ćemo se truditi da tražimo od Srbije pomoć u materijalu. Mi imamo 280.000 kvadrata potopljenih stambenih objekata. Za to treba 9.000 kubika cementa, peska jedinice, laminata. Znači, naša borba mora da bude još godinu dana od danas, da bi se vratilo stanje kako je potrebno. Da li su samo nadležni koji su jači od vas? Znači, pričamo o celom državnom vrhu, upućeni da ovi 250.000 dinara nema nikakve veze sa sanacijom naših kuće ili da li smo izmešteni. Znači, ovo nam je da kupimo hleb, ljudi, shvatite, više nema šta da vam kažem. Da li ste vi to preveli? Protiče 20.000 žive. Videli ste i sami u prethodnih 55 dana. Ne postoji ministar u Vladi Republike Srbije koji nije bio u Obrenovcu. Svaka dva dana je po jedan bio i sigurno su upoznati sa situacijom. Videli ste i prošli put kada je bio ministar Vulin kao poslednji da je rekao da će doći za nekoliko dana, da treba da Vlada usvoji zakon. Ja se nadam da će to biti gotovo na prvoj sledeći i da ćemo imati... Šta nam vi kao gradonačelnik? Garantujete, mi smo ovde trebali da budemo dok nam se ne podele pare. Ali shvatite i prenesite svima da mi nismo centar za socijalni rad. I da nisam došao nikog da molim, nego sam u 13 minuta ostao bez ičega. Znači, ono što sticano godinama, u 13 minuta smo ostali. Nečijom greškom. Još uvek nismo pričali, niti spominjemo tu temu. Ni ko nas je potopio, ni zašto nas je potopio, doći će i to na red. Kad postanemo pravno lice. Samo vas pitam, da ima li bilo kakva garancija sem vaše? Vama svaka čast. Da će i biti isplaćen ovo diman da kupim detetu sutra hleba, ja i ovi ljudi ovde. Koji je to datum da mi ne bi ponovo izlazili, ako izađemo ponovo? Znači, nije nikakva pretnja, niti čučku, ni vučku. Znači, izaći ćemo ovde i nećemo se skloniti. Možda 200 glava i sad imaju. Hajde, probajte da objasnite šta može. 28. je bio dan kad smo započeli kuće da gradimo. A ko je? I tu je na tom skupu je rečeno da će biti to rešeno vrlo brzo. Ja znam da je 11.500 dobara koje su potopljene u Obrenovcu bilo neophodno obraditi da bi narod koji dobije pare dobio verno, ono da ne bude neke zloupotrebe sredstava. I znam da ljudi koji se bave plasiranjem sredstava građanima su zabrinuti da ne bude nešto što je bilo pre i zato je ta procedura malo sporija, ali sam ubeđen da svi znaju da ovde ne budemo li počeli u narednih 15 dana da obnavljamo kuće, da se neće 30% grada vratiti. Jovan Milivojević ne krije očaj u kojem se nalazi njegova porodica, susedi, prijatelji. Mi smo na paštetama 55. dan. Da li deca treba da jedu paštetu 55 dana? Ja se slažem i demantovo sam ga, što mi je i lično priznao. Ne znam koliko je skupljeno novca za Obrenovac, Janka, Marka, škola, obdanište. Da li to dete treba negde da spava i da li to dete treba da jede i da ga neko obuče da bi ga poslao u tu školu? Znači, ne može škola i obdanište da bude prioritet pre sanacije naše. Kompletnih ugroženih od poplave. Znači, da bi pričali o toj školi,
o tom obrazovanju i o svemu ostalom mi moramo da krenemo od početka. Ljudi, znači pričam u ime 126 kuća, do danas je bilo i oca Milivojević, znači samo prvi među jednakima. Znači ovo što vam pričam prednosim stav kompletnog našeg naselja. Jedna jedina grupa za koju ja poznajem je iz Obrenovca, ovo naše udruženje Braća Jugović. Znači pripadamo još uvek mesnoj zajednici Dudovi, mi smo podneli zahtev juče da se odcepimo od njih. Iz kog razloga? Mesna zajednica po mojoj nekoj proceni ima oko 5000 stanovnika. Sutra će svako da me pita šta je ovi tvoji 126 potpisa i gde si ti? Sva humanitarna pomoć koja se deli u Domu kulture uzima se za mesnu zajednicu Dudovi, a nama se daje škart. Znači škart, sve, da ne komentarišem sada šta i kako prvu izjavu vam dajem zvanično. Znači zaboravit ćemo sve to što je bilo, probat ćemo da postavimo stvari na svoje mesto. Šta je mnogo bitno za vas? Da zapamtite svi, mi nismo politička organizacija nikakva, ne zastupamo ni jednu partiju, niti ćemo kada biti dok sam ja na čelu. Koji su to vaši zahtevi i u čemu je razlika od onih zahteva koji su predati vladi i u Skupštini? Da vam kažem, onaj gospodin što je bio tamo ispred vlade, bruka i sramot, znači držao sam sastanak, ovo što vam pričam je javno, držao sam sastanak sa svojim meštanima, tamo gde ga stalno održavamo, komšinica neka mi dala broj telefona, kaže evo ti čoveka koji zastupa Obrenovac, znači nije me zvao ni predsednik opštine, niti bilo ko drugi jer zna kako funkcionišemo, kaže zastupa građane Obrenovca, gde je skup, kaže ko čupa u kafani. Znači nije mi bilo dobro, završio sam sastanak, seo sa svojim ljudima koji su bili, znači ima svedoke, zato nisam bio sam. Odemo, sede pet pijanih ljudi i dve ženske osobe. Nemam pojma da sam došao da je treba, naletim na školskog drugara, kažem, brate, je li to ovde gdje ja s tebe čekam? U razgovor, u dva minuta, provalio sam ko je taj čovek. Bilo me sramote, nisam imao pravo, jer nisam policajac, da mu tražim ličnu kartu, prvo da vidim da li je iz Obrenovca. Kroz razgovor sa njim, videli smo svi koji smo sedeli za tim stolom, da čovek zastupa političku partiju. Ja sam mu pružio ruku i kažem, brate, s tobom nemam više šta da razgovaram. Ja zastupam udruženje građana ovih Obrenovca, našeg naselja. Ne mogu da ti pričam o drugim mesnim zajednicama. Da neki nas prozivaju da smo mi uterivači, postavljamo ultimatume, grabimo sve za nas, što nije tačno. Znači mi probamo samo da se izjednačimo kad pričamo o mesnoj zajednici Dudovi, da imam vodu, da imam struju, da imam put, kuda mogu da priđem. Znači ono osnovno, znači mi smo to dali 15-20 dana krvavim radom, 10-12 ljudi oko mene sa sve ženskama. Znači, krvavo nismo spavali noćima. Da bi probao da stignem i da bi došao čovjek iz Dudova i da mi kaže, znaš šta ti hoćeš. Ja nisam došao da se svađam sa njim, niti onda napada mene, niti smo buntovnici bilo kakvi. Pozivam javno sve mesne zajednice da nam se pridruže. Javno možemo da održimo u opštini sastanak. 23 stavke koje smo tražili od predsjednika opštine, čovjek ispunio 21. Do 21. nećemo organizovati ništa, pustit ćemo njih, evo predsednik opštine se pozvao sutra na sastanak i doći će kod nas u naselje, on kaže da će to biti rešeno za 3-4 dana. 3-4 dana je malo dalje od 21. Čekat ćemo i 21. Ne bude li bilo 20. uplaćeno, 21. smo ovdje. U bilo koju od 126 kuće, uđite, ista slika. Znači ista slika, nema stolarije, nema vrata, nema ničega. Jedina lepa vest, eno kod mene u kući mislila Lasta da je štala, napravila gnez do sebe, eno četiri se zlegle, kaže, lepe stvari se od nje očekuje, evo čekamo te lepe stvari.